Pozdrav svima ljudi, dobrošli u još jedan moj klip. Znači, ajde da krenemo, danas ćemo da igramo FIFA World. Kao što vidite, ovdje vidimo da je pola 3. Zašto nije izašao juče ili prekjuče FIFA World? Tačnije, ne znam ni ja, ali eto kad ne znaš šta bi je bilo, uspavao sam se jako rado i jako rado da sam počeo spavat. Tako, ajmo sad da pustim pauzu dok ja uključim FIFA. I eto smo svi posle pauze, čekamo samo nam se loaduje FIFA World. Znači u ovoj epizodi ću vam pokazati moj klub. Znači ništa posebno, ništa pretjerano. Imao sam ja jednu jako dobru ekipu 25k, ali sada je to jako mnogo slabije. Ajmo da vam pokažem klub. Imamo ovdje jako malo coinsa jer ja davno nisam igrao utakmice. Prvo da vam kažem da uopšte ne varam. To je bitno da vam kažem, znači nikad nisam varao na da naručujem coinse. Kao što vidite, izašli su neki igrači Man of the Match, očani Neymar, dobri Suarez, znam da su to sigurno vredi negdje oko 5-6 miliona, da, možda malo manje. Ajmo ukratko vam pokažem moj klub. I eto ga, znači jako slabo, 4 zvezdice, ali toliko sam mogla da priuštim. Počet ćemo od golmana za golmana. Trebam da kupim Mignoletea, znači imam Mignoletea, a trebam da kupim Joe Harta. Oni su slični, ali jednostavno Joe Hart mi je nekako bolji. Ovdje imamo jednog igrača koji nije iz naše lige, ali dobro, nisam imao koliko stavim. Ovdje također imamo jednog koji nije iz naše lige, koji je Lucas Digne, ali se slaže sa ovim jer je Francuz. Idemo na ovo je neki igrač iz Hull Stona, ovo je Rafael iz Manchester Uniteda, ne znam, ovo je Carrick iz Manchestera i ovo je neki iz Manchester Uniteda. Onda idemo na ovog igrača koji sam dobio u Golden Packu, znači nije dao Silvera. Jako dobar igrač mogu da kažem, mada ne igra pravu poziciju. Onda s ove strane mislio sam da kupim Edin Dzeka, ali mislim da je Didier Drogba mnogo bolji. I kao zadnji igrač Benteke koja mislim nikad neću u životu da menjam, znači nikad. Kad kupim Shirleya, staru karticu, stavit ću ovdje, tu ću ga staviti. Znači, eto da ću ga staviti moju karticu umjesto Drogbe, znači, a nikako ne se Benteke. A ljudi, pa to je bilo to što se tiče ovog videa, mi se vidimo vrlo uskoro. Ćao!